zahvaljujem se kolektivu vrtića Čitaj ovo zmaj i vaspitača Prvomajski cvet što su me predložile i podržale za ovu nagradu. Pre svega moram da se zahvalim i deci i roditeljima, jer bez njih ova nagrada ne bi bila. I oni su zaslužni i ovaj zlatnik je njihov. Rad sa decom je nešto najlepše što čovek po mene može da radi. Jako sam ponosna na svoj rad. Ova nagrada će mi biti motivacija i za dalji rad, za još bolju saradnju sa decom, roditeljima, kolegnicama, jer vaspitači kao prvi u karici vaspitanja i obrazovanja znači daju podršku deci i oblikuju